Radi se o tome da svako ko uzme aparat i svako ko se, želi da zabeležava nešto oko sebe je umetnik. I to angažovani umetnik, tako se u umetnosti nazivaju ljudi koji se bave određenim pitanjima. Naprimer, ne bave se samo lepotom, formom, nekakvom teksturom, nego upravo istražuju nešto, imaju nekakvu poruku, dublju poruku koju treba da kaže, da kažu političarima, ljudima oko sebe, da im otvore oči i tako dalje. Da vas nije bilo, ja ne bi saznala za Krivi krst. Da vas nije bilo, ja ne bi ni znala da se otvorilo ovo što se otvorilo. Mnogo toga nisam primetila. Tako da stvarno vam hvala što postojite i bitni ste za ovo društvo. Svi vi koji držite fotoaparate ili mobilne telefone, nema veze, oni isto mogu da budu u službi fotoaparata. E sada, zašto je bitno, na primjer, kod Dankine fotografije, da mi imamo nekakvo jedinstvo stila? Ko je to nama rekao? Je li to nama neko objasnio? Ja da sam nekad da čuvam ovce tamo na planini, da mi je to zanimanje, ja ne bi znala ništa o tome. Znači, to neko treba da nam kaže. Evo vidite, ja sam studirala u Novom Sadu. I tamo su pre mnogo godina restaurirane te njihove zgrade i ja sam stala i divila sam se. Ako je ta zgrada, cijela glavna ulica su pastelne boje, znači ako je plava, ako je zelena, to su sve pastelne boje, fenomenalno obrađena ta reljefna tekstura sa tri valera te određene pastelne boje. Nadam se da vas nisam zbunila sa ovim terminima. Znači, i vi kad prođete, to je toliko lepo.